je žedan, još vode. Ja sam tata. Sad će te dat. Vode, sine. Hoću. Danas ja i moj mršavi sin se izluđujemo. Da vidimo ko će koga više izluti. Okej. Kako moraš crtani non stop gled? Te pusti me da gledam emisiju. Nemoj to, sine, rad. Pa te pusti me da gledam emisiju. Joj, sine, sad će njega ukrenuti. Sad će njega tata ukrenuti, sine. Gledoš, što si? Gleduš. Sad gledaj. Sad gledaj. Koji je ovo luđak? Nisam školovao. Šta je ovo? A duša moja draga, šta ti meni jadiš? Igra Minecraft. A majkica moja, na kojem si levelu? 35. Dajde da taj provjeri. Okej. 35. Duša moja. Sine, pola. Te pola, men. Pola, te pola, men. Evo, sad se igraj. Šta radiš, stvarno, reksičaru jedan? Tvoj car problem! Stani, haj vamo da te ja lupim! A šta mi uradi ovo dijete? A jes, ugrilo, sad bi se go skinuo. A haj mali, pojačaj, ovo nemam ja pojma od ovoga. Nisam školovao. Jes, ugrilo, braćo moje. Šta uradi to? Ne vrećaj se više u kuću! Pa jes ti je, sine moj, šta ti je, jes bio? Mršav je od tata. A duša moja, žedan, još vode. Ja sam tata. Sad će te dat. Vode, sine. Hoću.